Katarina, na samom početku moram da te pitam pre nego što vidimo kako se ko snašao u spotu. Šta si radila u Atini? U Atini sam bila privatno, malo da odmorim, par dana. Ajk, pauk. Dobro. Ajk. Da. Da li si... Ipak je ajk. Pauk, ajk pauk. Ili pauk? Pauk, pauk. Ajk. Pauk, pauk. Dobro, da, ali... Ali to je išlo da gleda tako. Ne, ne, ne. A zašto ajk? Pa, tako. Zato nekako mi je prirastao srcu. Aha. Dobro, pošto je ovo sad ta neka priča bila vrlo aktuelna i ja baš dok smo bili dole sam pročitao novinama da se tebi desila nova ljubav. Je li to istina ili nije? Evo sad iz tvojih usta. Znaš kako, sve volim da pričam o svom privatnom životu i žao mi je što su ljudi odmah krenuli da pišu takvim stvarima. Naravno sam srećna, to se i vidi po meni. Samo ću toliko da kažem i da demantujem sve priče koje su upisane u novinama. A imam jedan poklon za tebe. Ne, ide od nje. Meni je stiglo nešto, imam zaduženje da ti predam. Izvoli, možeš da baš otvoriš da pokon. Da, da. Jel moram? Pa, bilo bi lepo. I sve ti smislio? Normalno sve ja smislio. Jeli? Pa, nemam ja ništa s tim, to je meni samo stiglo. Na što mene interesuje? Mi moramo da predamo sve. Jel može taj dres? Pa pazi da ti kažem, ne znam zašto mi poklanjaš moju pidžamu. To me interesuje. Dobro, uvek rezervu treba imati. Bravo, dobro, prihvataš ovaj poklon. Odlično.